odsviram 2-3 akorda, ja. To nešto malo. Sa desne strane noćas nemate, a znaš da je krevet veći bez tebe. Postelja čuva tvoje mirise i stvari po sobi. Smeju mi se kao na straži, čuvam noć od budnih. Ja sam samo jedan od sinova budnih. Pravih se reći uvek kasno setim, odgovor znam kad ostanem sam. Jel dosta? Hvala ti.